Imala sam odgovornost, verujem, i spremala sam se za tu emisiju za Zadrugu više nego za bilo kog političara, znači kad sam spremala. A dobro, to je galerija likova, to je ozbiljna psihološka presa. Kad bi ljudi znali koliko je teško voditi reality, znači koliko ja ne volim kada neko na jedan ružan način priča o voditeljima reality i generalno realityu, znači ja uvek branim. Kada ja, evo sad, evo ti kaži, ja sam nekada radila, ti radiš sada, da ti postaviš ove neke... kao novinarke koje se, znaš, oduvaju da su one velike noblesi i tako dalje, da ih dovedeš na Dušićino mesto da jednu noć vode Zadrugu, pa one bi se kao bose po trnju bi prošle. Prvo zato što ti moraš da budeš, raspale bi se. Našla se vila u čem nije bila, to bi bila ta parola. Ti moraš da budeš spreman na svaki odgovor tog učesnika, ti nikad ne znaš kako će on da odreaguje. Ti učeš spontanost u realitiju. Da budeš normalan, spontan i opušten čovek. Tako je, bravo, bravo. Pa ne, mislim, vrlo te ona ozbiljan zadatak, tako da nije vrlo jednostavno i live program i ne znam šta će se desiti i tako dalje. Ali dobro, evo, pa dobro, nema još par mjeseci, tako da ono... Koli će pobediti, baš mi interesuje. Pa ne.